Najstariji sugrađani koji su i najrevnosniji u izmirivanju svih svojih obaveza došli su u poslovnice Bus Plusa kako bi se raspitali i predali dokumenta. Penzionerima je potreban original poslednjeg čeka za penziju ili original potvrda PIO fonda o visini penzije ne starija od 15 dana. Ja sam ispod 25.000, zadovoljan sam, pa mislim da je to tako i realno za naša primanja i tako. U svakom slučaju je bolje jer ću plaćati manje. Ja sam u kategoriji 25.000, prema tome, znači, plaćat ću manje prevoz. U svakom slučaju sam zadovoljnija. Grozno, baš sam razočarana. Znači, izdržavam sina, snaju, čerku, zeta, unučići, palo na mene, još sad je smanjeno, pa sad je ovo, pa ne vidim nigde se tu. Nigde se ne vidim tu. U svakom slučaju da je bolje. Do sada smo bili podeljeni preko 65, a mi do 65 ja još nemam toliko. Mi smo morali svakog meseca da izdvajamo 1200 dinara. Sve poslovnice Bus Plusa stoje na raspolaganju najstarijim sugrađanima, a neke od njih su u Masarikovoj, Skenderbegovoj, na Trgu Republike u Staklencu, u Deligradskoj na Slaviji i u Biznis centru na Novom Beogradu, ali i u Tempo objektima. Ovde se guže prave u talasima, pa se raščiste. Inače, do sada nismo imali pritužbi, sve ovo protiče regularno, brzo se opslužuju redovi, tako da otprilike da je prosek čekanja ne veći od 10 minuta. Ukoliko penzija ne prelazi iznos od 10.000 dinara u 2015. godini, vozit će se besplatno, a ako su primanje između 10 i 25.000, godišnju kartu za gradski prevoz platit će 407 dinara. Za one čije je penzija između 25 i 50.000, mesečna karta biće 990 dinara, a za penzionere koji imaju primanja preko 50.000, mesečna karta iznosi 1.495 dinara i za njih novi tarifni sistem stupa na snagu 1. marta. U Direkciji za javni prevoz kažu da su najčešće primedbe građana vezane za pojedinačnu kartu, koja je ukinuta, a umesto nje uvedena vremenska. Tu su dobili oni putnici koji češće više presedaju, duže putuju od svog odredišta do posla i nazad, a sve druge opcije biće razmatrane u nekom narednom periodu kada budemo videli kakav odziv građana bude bio i na ovu vremensku kartu čiji rok trajanja produžen. Kompletnu dokumentaciju penzioneri ne moraju doneti lično, već to u njihovo ime mogu predati i rođaci, prijatelji ili komšije.